Assalamu alaikum, braćo i sestre. Kao ko je završio šufaru, možete opet prijeći na... Ko je završio nihal, možete prijeći na šufaru. I prvo, kao svako šufar, nam je prvo slovo elif i danas ćemo ga mi malo učestvati. Kao ovo. Fetha znači za e. Fetha ide gore. Vidite? Kesra znači za i. A damma, zadržimo se na slobu m. Znači, damma nam predstavlja u. Sad ćemo mi ovo sve zajedno proučiti i da malo uježbamo. I najbolje je ježbati što bržu brzinu i da ste što brži. Moj rekord je bio, inače mi je bio 30, trebao mi je biti 30, a ja sam uspio 21 sekundu. Tako morate što više sa greškom se uči i morate tako to sve ovako pogriješiti ponovno i onda ćete uklopiti brzinu i neko od roditelja, mama, babu vaša, upali štopericu i onda možete, da znate za koliko ste proučili. I mi ćemo sad jednom zajedno proučiti lagano elif. To su e, i, u. I počinjemo sa prvim redom. E, i, u, e. E, i, u, e, i. I mi smo sad odjednom pročitali jedan i drugi. Sad ćemo nam ići malo teži za vas. Ko je tek počeo, njemu je teže zadnji red, ali na ostalim ima 4 reda. Ovo sad ništa na elfu, ali nekom je ovo teško. Ja kad sam tek počeo, bilo mi je teško, ako ćemo iskreno. I počet ćemo sad trećim redom. E, i, u, e, u, i, u, e, u. Ja sad mogu jednom brzo proučiti, ali možda ćete se i vi zbuniti, ali sad ću jednom brzo proučiti i pa ćemo vidjeti. I počet ćemo, ja ću sad najbrže, pokušajte za mnom ponoviti, ali nemoguće. E, i, u, e. E, i, u, i, e, u, i, u, e, i. E, i, u, e, i, u, i, e, i, u, e, u, i, e, i, u. Kad sam ja tek počeo, ovo mi je prvo slovo. Ja sam sve govorio, to mi je teško, ne mogu i uspio sam bio nešto 27, tako sam nešto uspio. I danas mi došli ovako u džamiju i mi ovako malo ponijeli šufar. I da mi ponovimo svako slovo što smo učili, mi smo uspjeli da pročitamo 21 sekundu. Ovdje piše prošlost, evo, lijepo ga. Ovdje piše prošlost 27 sekundi, a rekord mi je 30 sekundi. Ja sam uspio 21, ali inače možete i vi tu prijeći. Najviše puno učite sa nektevom nečim i onda ćete to baš uklopiti da ja evo sad prvi red znam napraviti bez šufari, ali drugi možeš isto znati, možete isto znati, ali kad vidite kad presijete na z i d, onda će vam biti malo duže. Možda da
kad vam neko od roditelja napiše rekord je 1 minuta, i da ti pokušaš tačno, ali prvo nek vaši roditelji najbrže što mogu i onda oni nek više od tebe pušte. Tako smo i mi razli, ali nije teško. I mogu vam i svema ponoviti, ali malo nam je puno bilo. Allah manet. Vidimo se.